oni mi nama crče da mu režiju, to smo uzeli ovaj televizor. Znači, to treba da se ne bavi. Koji? Stefan gde? Ja sam samo postavio, ne znam isto radi. Stefan gde? Ključno još neki mrežni kablovi od njega ili je to čin sam? Da to takozvano tekuće održavanje ispoštuje. Šta je uradila Zec Koša? Uradili od samog starta, tamo negde od početka godine, februara, marta. Izvori finansiranja su zaista različiti. Osnova je naš budžet, ali imamo dobru saradnju sa ministarstvom.